pustio gre, taj gas sam pustio malo, žive malo u vode. Senka pada, vidiš. Pitam, znaš li nekad da li je nekad stigao za pola sata? No. Ali to se gleda skoro, ne bi radimo. Znači, prije me. Ne, Pedro, ti pola sata spavaš, a mi sat vremena putujemo. Nema ni močanje, nema ništa. Ovo je kada kažem, pušili ti se. Pa pušimo se. Cigarove. Pušimo se i te kako mu se muši. Šta si zabavljivo da kupiš, ta ne da prodavnicu. Odmori malo je. Pa je vamo da pinemo vode, ne samo za njega, pa ne oblazi. I to ladno. Deveti avion, deveti. Zmaj. Ima ih više. Vidite, da ode mi vodu razbija. A ovo je vidite da je bavo se. Što nisi poneo? Ja da mislim da... Pa ima pozadi sam stavio. Pa dovati ga. Pa dovati ga kad me je može. Treba staneš na push pauzu. Ne vidim mi ovo što jedan cel push nemam. Što kaže izađe ovo lazi se zapaliti. Ja ne vedem. Samo ti. Pa nemam da više. Pa kada je ovo sad je u januar? Jebe, mi izgleda. Pa gde malo se uspuno vidiš. Thank you.
Thank you.
on a journey to a faraway place now. Ooh, ooh. Povraćanje da drugom ušiju. Ne, daj Bože. Mora popušti. Zamario. Kako ovdje
se brinu. Ovo mi za vranjići nam treba buljče nekoj. Treba buljče. Uvijek za predstavljanje se buki, ja? A, to je pa drugo. Thank you.